A bilo je možda ono, ja tu raskoš nisam na snimanju ono vidio. Vidio sam, mislim, vojsku, vidiš ti, ne znam, tenkove i to. Meni je to bilo uzbudljivo, meni je bilo najuzbudljivije to taj jedan dan snimanja kad smo mi letjeli u tom helikopteru dva puta po sat i po, tamo po kanjonu Zrmanje, onako, još ja vezan, pa pošto su ona vrata ta otvorena, pa su me vezali sa još nečim. I ja, mi letimo i ja trebam kao nešto gledamo, tražimo šta ja znam. Apokalipsa danas. Ja rekao, šta ako mi padnemo dolje u rijeku, a ja ne znam kako su me ovi vezali. Tako da ja cijelo vrijeme ja samo se okrećem da vidim di su te kopče, ako mi padnemo dolje da ja se otkopčam, da ja isplivam vani. I onda sam razmišljen, navaj se bio tu, imao neki nož, tako ništa. Ako krenemo se rušiti, ja uzmem njegov nož, odrežem si to, nekako oslobodim njega, kamerman već će poginuti i izgleda vani što će biti, tako da ovaj... To bi bilo uzbudljivo. Mene tako paranoja puca, ali daj da dopuštim sredstva neki. Da. E, dobro da duša ne lazi se u helikopteru, iako je to nešto što bi radio u stagni. Da, da. Nije nešto nevjerojatno. Da. Da, film je onako, mislim, ja sam gledao film, nisam gledao ovu seriju, pa ne znam koje su razlike, ali kažem, dosta ovako naišao na kritike. Da, dosta, ja moram reći da se slažem da je bilo dosta kritika na to, ali ne mogu ja puno tu oko toga zapravo pričati, jer... Nezahvalno mi je to govoriti. Znam da su neki moji kolege imali tu i problema poslije sa oko, ne znam, plaćanja. Ono, ja stvarno nisam, ali žao mi je da film nije uspio na način da bude, kako da kažem, da je napravljen, snimljen, bilo šta god, tako da se stvarno svidi onako publici na široko, što bi se reklo. A dobro, imao je stvarno, sad kažem, tebi nezahvalno, mi smo tu već to 100 puta prošli. Da. Pa kažem, jednostavno, film je imao sve predispozicije da ispane kako je ispao. Da, vjerojatno nego u smislu da mi je žao da nije možda drugačije nekako to sve napravljeno i to je to, ali A dobro, taj film, ako se nešto mora priznati, taj film nije dosadan sad, on je baš onako trešast. Zato mi je bio, meni je bio, ja sam gledao u kinu. Da, ti si ti voliš trešta. Ja sam gledao u kinu i ono, u nekim dijelovima sam stvarno uživao, recimo, onako. Kaže, ne poznam Gotovinu, ali mi se činilo neki, pogotovo ono, u, ne znam, tipa scena u Kolumbiji ili gdje je već ono nekoj ženi gdje on konobarica da gledaš, tako to je to. Da. U nekim scenama ga pokazuješ nerealno, kako bi rekao, odlučnog, odgovornog, poštenog, časnog, u nekim scenama ga pokažeš nerealno nekim, onako, kakav on, sumnjam da se on sad dovikio konobarici. Da je gledao zvižde, kao možeš ga pokazati da je nekakav ženskar, ali na način da je onaj krkanski ženskar. Nije sad ženskar da ženu onako omađija, nego ono, da baci u zvižde nešto, pa brate mili, nisam siguran baš, je to tako, znaš. Ali ima dobrih elemenata, da. Ima. Da, i onaj u Geal Žiru bilo, to je taj nekakav moment. Da. Voži. Ne, isto je bilo. O tome znam, smo se smijeli. Kolega Slavko Sobin, treba reći, u scenariju na arapskom, polegnite deve. A kad on ne zna šta govori, a na snimanju su bili konji. I onda govori, polegnite deve. Ide titlo i dolje, polegnite deve. A ovi svi na konjima dolaze. Kaže, polegnite deve. Tako da, a to su te slatke greške. Da. Lijepo da se malo ne smije. I naravno, Tarik Filipović je kao domazit lošo. Da. To bi, ali stvarno bi mogli napraviti to, General 2. Sad s obzirom na ove novonastale okolnosti, da, bilo bi vrlo zanimljivo. Dobro, to je ja kažem, ja moram reći stvarno da evo, prema meni je bilo tamo, vrlo su bili svi korektni i Tonči i ekipa i ono, ne mogu ništa tu reći. A to je, da, to je na vama, na publici, da vi odlučite šta vam je dobro, šta vam nije dobro.